guys, and welcome back to our channel. Danas radimo jedan challenge, a u pitanju je, šta? Danas ćemo da isprobavamo neke namirnice, hranu, gadnu, nešto što jedno mislimo da se jedno drugom neće dopaziti, će biti ružno, pa da vidimo kako će drugo reagovati, hoće li pogoditi, šta je zapravo u ustima. Yes. Sada ću prvo Melin da ode u prodavnicu. Ali stavljamo povez na očinu. Jeste, jeste, logično. Sad će prvo Melin da ode u prodavnicu, pa ću da ja. Pa, da vidimo šta ćemo spremiti na drugo. Onda mora da budeš preodvratan, jesi čuo? Okej. Imaj malo razumijevanja. Ja sam vrlo gadljiva osoba, samo da se zna. Okej. Ćao, vidimo se poslije. Šta sam uzao Elmi? Cvekla. Hrana za mačke. Hajde da ne bude sve odvratno. Elma mrzi sam. Margarin. Ću isputati još jednu stvar koja već ima kuhinu. To je sreća. Evo sad i meni je. Moram malo tiše pričati jer je Meldin u drugoj sad. Ok, znači ovo je samo soda karbona, osmeću već imali u kući ništa tu. Onda evo uzela smo ovu poreću govedna sa rižom, to je dječja kaša. Uzela sam ovu, šampioni. Ren. Morala sam i Ren pozme. Hrana za mačke. Hrana za... Hrana za kornjač. I uzela sam ananas, da ne bude apsolutno sve ružno. A sad, ko će prvi ići? Igramo... Rock, scissors, paper, say, shoot. Hoćemo tri. Hoćemo iz jednog ili iz tri. Rock, scissors, paper, say, shoot. Jedan, tri. Rock, scissors, paper, say, shoot. Rock, scissors, paper, say, shoot. Two, five. Rock, scissors, paper, say, shoot. For God's sakes. Oh my god, I'm already bugging the... Neću vidjeti, ne vidiš ništa. Ne vidim ništa, god se imaš mi zatvore na oči. Oh my god, sam na prvo. Oh my god. Sad ćemo prvo. Oh my god, I'm gonna throw up. Oh my god. I can't, Meldin, I can't do this. I really can't, I'm a god. Spremna? Hajmo. Tri. Četiri. Sad. Čekaj, ne smijem, alam ne smijem. Moraš. Oh my god. Moraš. Nis mi dao. Moraš. Hajde da mislat ćeš, nijem da fazi. Ok, hajde. Tri, četiri, sad. Dobro. Ajde, vodi. Daš vodi? I hate you, znam što sam uradio. Daj vodi, fuj. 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 Boy, I hate you. I love you too. Je spremna sljedeći? Yes. Ha? Ja sam. Ja
Reci kad se radi. Nije čikad biti radi, ako da te zanima. Ma, 3-4 sata. Oh my god, čim si to rekao, oh my god! Pa sve ću te reći tako. Hajde, 3-4 sad! Nemo osjećaj! I can't! Ajmo. I fucking hate you. Blah! Daj vode! Daj vode! Sam! Yo, si. Sam! Jebem ti. Meldine. Daj vode, okej. Brate, ja nisam ovako od tebi šla. Brate. Ali ne znam, je li curi ovo, ne curi ovo? Ne curi. Okej, reći kad se to. Moraš malo uzmat. Daj mi vodu! Uzmi je. Znači ovo mirše na cuke, a ne, jesam ja se da se pogodila, jesam? Šta se sad zavu? Doktor. Jel ti moram reći za sve spravo nisi ili? Pa, ne bih mrazu došao negdje. Ajde, sleda sam. Jesam prav? Nisam! Pa onda je cat food. Pa ti si mačka. Bitko? What the fuck is this? Šta je? Nisi ne osjetla. Bro, it's so freaking jello. Vida mi se u ustima, naravno da neću pojest to. What is this? Moraš opet. Šta moram opet? Nisi pogledala. Sada će ovo. Bro, je Melvin odvratan s majkim. Pa šta sad, da vam daješ to isto? Nije, sljedeće. Pa braća, mislim, fuj. Gdje ti kao? Hajde. 3-4 Sad! Jel soda karbona? Nije. Čakaj. Germa. Nije. Daj mi hrpu i daj mi vodu. Okej. Što ću krpa? Pa da se obršim. Pošto, papir. Meldina, what the fuck was this? Pa reću, jel trebam odmah reći na kraju? Hajde da mi reći. Kad se radi? Hajde.
koja mi je ovo po redu? Hvala, imaš, ovo je še. Oh my god! 3, 4, sad! Ali ne moš, ti sam staviš usta odmah. Fucking hot sauce, but I don't know koji. Pa zato što je spino promučkalo ostane. Nije tabasco. Jel si rača? Ne. Paš vode? Da. Evo. Bebe, ljubim te. Evo sada. Bebe, skin ću povez. Kakav si gad. A šta skupio od ovog? Je skupio semp ili siramoč? Jel? Jer imaš oba za kuć? Sens! Si kupio, jel? Si! Uvoj, pomiješali mi se ovi ukusi u ustima, fuj! Ajmo, tri čat sad odmah, brzo, tri čat sad! Jesi uzela? Aj, tri čat sad, sad! Moram im pokazat, saki, pum! Šta je to maže, jel? A znaš šta je fazon? Koja god da je čokolaca, joj nosim je. Ozbiljno. Jer znači imam 16 ukusa u ustima. Koja je čokolada? Mars. Ili Milky Way. Ha? Dva puta nisi pogodila. Dosta mi je crpani, 24 sata. Ne znam. Dobro, nis pogledala, dosta, dva pokuša. To je ljubio, ali mislim da ti je odvratno šmeku. Ljud, nam se razmazala šminka, tako da nemojte zamjerit na šta ličim. Me stomak, okračeno. Ja nisam bila toliki kad koliki imam, ja mislim, barem. Jel vidiš? Vidim. Boga. Boga vidim crvi. Znači, sigurno ne vidiš. Zatvori oči koji i ja. To je zato, to ću vat kad ne vidim. Isti kura, a isti klinac. On prezentujem svoje namirnice. Pa joj prezentuješ jednu pedu, I guess. Pa znam. Sam da ih ti primi, možeš ti i kesu za pljuvanje. A, da? Bila sam gladan, da. Počnijemo! To je posljedno. Hajde! Hajde sad. Tri. Mene je su! I don't fucking... Neko je povrće. Neko je povrće. Oh. Neko... Povrću u vodi. K'o ti je ovo dano prvo da sam znala da švako reagoj? A ćeš da probaš? Ne, ja ću. Jel moš da pogodiš šta je? Ne mogu. Dobro. Šta je? Šampinjon. Dobro.
Zimi. 3, 4, 7. Pa te znam. Nije, prvo sam vam pokazati šta je. Tunjam na nek. Dog food? Nije. Da sad je 3 pokušaja. Dobro. Daj vode je posto, dobro. Aha, evo. A, žaltac me sad. Jel pa ga? Kog sam stvari probao? Pa dvije. Tek dvije jebote, Tito, fuj. Sljedeća. Malo što da ne iz konzerve jebote, Tito. Tri. Ne mogu stan. Na, fuck me, baby. Hajde, tri, čet sad. Wasabi. Ha? Krem. Da. Da. Sljedeće? Da, vodu ovo ja. Gdje uzmo? Spremno. Hajde, 3, 4, 2! Soda karbona. Jes. Bar me nećeš garati to. Aj, moraš dinuti i moram ti baciti, osjećaš. Tri, četiri, sad. O, kao ovo mi je. Jebe ti kornjača, smrdi zove kesir ove kornjača. Taj je ovo neki ko krampije, znaš. Nije. Yeah.
Kapska, ja nisam tako grozna. Ne znam, ne znam. Neću te pogaditi. Dobro. I zadnja stvar. Ljudi, ja vam nisam ni pokazala šta je ovo. To je bilo to. A sada ide ovo. Je spreman? Da. Zine. Ananas. Jeste. Je li dobar? Kao da su zmiju jedala i guštara vam se bavim. Al ananas je dobar, jel te? Da te vidim. Pa ti plako je. Kaže. Kaže, a gori od nje. Pa ja sam mislila, Mirten. Ja sam mislila da će Meldin da mi nađe katastrofa stvari. Međutim, on je bio fin. I nije baš, osim cvekle i sam dvakle, ti nikad neću malo auto. A da to čuku sam bilo na rano da mačke? Ne, nije, ali semfi i onaj. Cvekla, ja cveklu prezirem. Prezirem! Ovo je bilo. Pa dobro, bio sam blizu, što sam rekao bio? Krompir si rekao za to. Za ovo sam rekao. Jesjela. Neću sad moći jesna, gladan sam ja. Srća pa nisam, ja ispavarat ću se 1000000%. 100% bi. Bi 1000000%. Milijon. Milijardu. Eto ljudi moji, nadamo se da vam se svidio ovaj video. Jer nama nije. Sigurno sam da nama nije. Tako da, make sure you like, share and subscribe to our channel. We'll be back with more videos. 20 minutes later. Ah, Ja sam da kak spiraš vanko.